Šta znači biti Srbin? Imati neki karakter čvrst, imati svoje mišljenje. Biti čovek. Biti čovjek. Takođe osnovno. Jesi ti Srpkinja? Da. A, okej. Imati srpsko državljanstvo. Znači svako ima srpsko državljanstvo i Srbin. Pa da. Po nekoj definiciji da. Znači oni svi crnci što su došli rade i oni dobili... Ako imaju državljanstvo mogu da se klasifikuju kao Srbin. Da, jasno. Biti ponosan Biti znači svaka ponosna osoba na je Srbin. istoriju. A zar ne treba biti ponosan i na trenutno, ne? Na trenutno onako. Jasno. Voliti Srbiju, eto. Volite, znači svako voli Srbiju je Srbin. Da. Pa ne bi znala, ja sam iz Amerike. Da. Isto. Vi ste iz Amerike? Mi smo dve Amerikanke iz New Yorka. Wow, iz New York. Da si odavde. Da si iz Srbije, dobro. Da si rođen u Srbiji, da znaš lepo srpsku kulturu, istoriju, pre svega. Ja ne znam srpsku istoriju. Ja isto nemam pa. Ja ne znam. To je vaš blan. Jasno.